ispadam vas da ja klika da kažem šta mislim. Ja da kažem šta mislim pa kaj mobil sam ovdje. Da, izvoli. Ja sam ovako rekao, ja bi postavio pitanje Zvezdanu Staniću. Da se pored, ovdje se vidim ovdje priča kao ima tu emocija, treba, ja kažem, ok, sve što nju radi i bude obostrano, ja da podržim sve, ništa nije sporno. Ja ovako rekao, pitan se, samo molim, pitan Zvezdana Stanića, šta bi uradio da izađu odavde njih dvoje zajedno, da se izmire, posle koliko, Zvezdane, pitan tebe, Zvezdane. Izađete odavde, Zvezdane, pitan tebe, Zvezdane. Aj, izvini, ajde. Da izađete odavde vas dvoje zajedno. Dobro. Poslije koliko bi ti vremena ponovo uradiš što ovo nju? Ma ja sam rekao da bi poslije koliko... Dovoljno dana, da. Znači, znači, on kaže da bi uradio prevaru ponova. Ja kažem da bi uradio za mjesec dana, ja to kažem. To je moje mišljenje. Znači, ne znam šta ga moli, vratno. Dobro nek odgovori. Rekao on za godinu dana. Do godinu dana. Ja znam da bi, da ovo, gledaj, ja znam da ona duboko u mozgu isto to zna. I da zato i priča ovako i zato i gleda ovako na ovu stvar, meni i nje. Jer čak ja mislim da i ovo prevaziđe. I da se ovo prevaziđe i da se pokaže da ona sada duboko zna, kao što ja znam, da naša veza ne bi mogla da bude takva kakva je bila. Nego u pola toga, a kakva je bila, nije bila trenutno dobra. Ja samo to kažem. I to ona mislim da zna. Jer to glupo bi bilo, kao što kaže, ko je rekao za cev, ne znam, nije ja pričao, si ti za cev pričao. Ne može, ja isto mislim da to staklo može da se zalepi, ja će da stali je mnogo odlabavo. Jer misliš da je ovo njeno stanje neka žal za tom vašom vezom kad je bila u punom sjaju? Kada ste se volili, kada je bilo lepo? Ja ne znam kako je, ona ne zna, ni ja ne znam, kako, ja ma ne, hoću da kažem nešto. Ja sam imao neku viziju nje. Ne mogu sad, ne mogu. Polako, okej. Ne veze, ne veze. Da ne bi pričao, ne bi pričao da ne bi počeo da vilenim i ne znam šta. Ne, možemo sve normalno. Ja sam, ne mogu, ovdje mi stoji. Kad budem mogao, reći. Okej, onda polako. Ajde, dala si nešto da dodaš? Jel mogu ja da kažem nešto, Ivana? Naravno, apsolutno. Pošto kad ti dođeš, ja nekako ništa ne kažem, u stvari. Kažem kad ti odeš. Ali čujemo mi vas sve vreme. I čuli smo vas sve vreme tokom reklama i nakon. Sakri se Ivana negde, molim te. Dobro, onda ako se sve čulo, nemam šta da... Slobodno izvoliš. Htela sam samo da kažem da sa Zvezdanom ne postoji mogućnost da se pomerim kako Miće kaže odavde izađemo zajedno. To ne postoji nikakva šansa. Žao mi je što se ovde... stavlja meni na teret, to u stvari on mi prosto stavlja na teret da ja nemam pravo da iskažem svoju bol. Ko, kako, kada? Znači, nemam pravo da kažem da li mene nešto bol... Molim te, digresija, Ana, odmah ću prekrivim. Izvini, evo, samo da... Ali moram, ali našu sam... Ali ne daš mi da pričam! Jer mora da kaže, kad sam ja tu, da ne može da priča sa Zoricom i to da kaže. Ne, priča ću sa Zoricom. A ti misliš da... Ne, kaže, ja je ne dam da iznese svoj bol. Ona priča sa Zoricom tamo negde i može da iznese sve svoj bol. Dobre, tebi smeta kada ja ovde pričam. Ne, pitam zašto sada, baš u trenutku, kada pričaš, ja ti... Malo je glupo, ma baš je glupo. Ivana me je pitao. Ona ne priča o tom sastavu. Ali kako Ivana, kad ja ovdje, kad ona može da ode u bilo koji ćošak i da tu svoj bol izbaci, jel trebaš meni da ispričaš? Jel treba samo? Dobro, evo neću. Kad god želiš, ja ću doći i ispričaj celu svoju bolu. Okej, Zvezdana. Ne, ustani priča, ja samo kažem da je isto, da li tražiš da meni pričaš tu tvoju bol ili tražiš generalno da je ispričaš? Sve ovo što ona kaže i što ti na što reaguješ i što ti je rekla isposi pička za mene, to je samo njena bol, ne provokacija. E tako. Jebote, Zorice, evo... Ja ti kažem. Hoćeš ovako da ti pokažem, nemoj da se ljutiš, ja sam njoj 10 godina pokazivo. Kada nekom pokažeš ovako ili pokažeš ovako, nije isto. Ja sam i objašnjavao, ako mi pokažeš ovako, to je nešto deseto u raspravi. Ako mi pokažeš ovako, to je provokacija. To sad što te ona radi, radi ovako. I ja to njoj govorim. Nije isto ovo i ovo. Nije isto, ali nema veze, izletelo je. Ali ona je pukla, ona mi kaže to. I onda kaže, ja tebe provokujem. Ne, pa čekaj. Sad ja trebam da kažem da nijednom nisam nju provocirao, da nijednom nisam ja uradio neku glupu stvar ovdje i da nisam ju uvredio. Nisam ju uvredio. Ne. Kad ti kažem smrade, ja mislim ružo moja.
Dobro, jesi rekao kurvetino? Ma ja sam je rekao sve najgore. Pa to ti kažem. Pa ja, i sad ja trebam da kažem, ne, nije to bila provokacija, nego je to bilo divno. To je, kurvetino znači, ljubav je moja najljepša na svetu bivša. Zvezdane, ti hoćeš da kažeš da sve ružno što ti kažeš stojiš iza toga, a ona svoje provociranje, kako ti kažeš, ne želim da namećem. Nije bol, nego provokacija. Ona hoće da zataška jer, i da to ispadne da je to bol, a ona to u stvari provocira. Tako je, to hoće da kaže, a to nije tako. Šta on uradi, to ja nju razna. Ona šta mene... Ana uradi, to ne valja. To je jako može. Naravno. U pravu je Zorica za Anu da je to njena bol. Ali je u pravu i Zvezdan što ona tu bol iskazuje na taj način. Pogrešan način, da. Znači, izleti iz nje i dugo zvuči. Miću dizajnere. Prvo Miću da završi. Da, naravno. Ako neko nema nešto da doda od njih dvoje. Ovaj... Meni je, ovo sve sam ovdje čuo, nisam čuo da vam neko vezu, veće skala merio od veze nisam uzio u životu. Mogu da se uzme ime kogod hoće. Ovo što ovdje se ovo znači, ova najveća skala merija koju sam čuo od zajedničkog života. Za svoj sve dešavalo i za sve stvoje, da ovo je spas. Oni ne treba da se više ikad u životu vizije, kamo da priče bilo šta. To je stvari koje mogu da slažnje fasi kogod hoće. Ovo je za mene toliko, oni se na svaku riječ koja se kaže toliko izaru i toliko kažu ružnih stvari, da je to nevjerovatno. Znači sve što je bilo, kraja nema, to se odmotava, ako nastaje ovako, očući sve u sto pički materiju. Ovo je, ovo, pa što oni govori jedno drugome, zbog čega se ljute, kad se kaže jedno slovo, to nastaje sal uvreda. Ne znam zbog čega. Ako je bilo divno i bajno. Pa šta ti govori to, jer gotov odnos, nema emocije nikakve i ničega. A kakav odnos lukao pan? Kakav god daje! Evo, evo šta žalna radi, znači, ona mi podržala. Ivana, ona mi vama je ovaj jedan igra, sjećam se s tobom postovanje, nisam prea svom isločinu. 70% se slažem sa izlaganjem Filipa Cara, da se razumemo. Ovdje sam pitala Zvezdana malo pre, rekla sam da ja tu ljubav nekako pretjerano... Nisu hladni jedan prema drugom, čim su puni da je. Ne govnim ja, to je... Šta je? Hoću podržavati. Ona vam iskidrine reakcije nema kad je Anđelo u pitanju. Da se razumemo. A što ste ti razumeli, Žana? Sad mi je malo pre ovdje rekao Ivana. To nije ista vrsta ljubavi jaka kao što je bila sada. Žana, ti što ne ovo što ste govorili? Šta mi? Sad vi, hoće podržavati jednu djelju. Samo, evo. Miću, ja razumem i nju i njega. Da završi malo. Majmure da... I tvoju terminologiju. Sam da završim. Mu sluče ženu svaki dan. Jel se odnos pička, to je na matra bolestra? Ma nemoj ti meni te gore! Šta kaže? Pičamo na matra bolestra. Dobar ili loš? Ovo je bolest da se podržava. Činjenično stanje da je to trajalo 15 godina, Mićo. Bolest, a on uznačao i ni samo ne razumije. Ja razumem, Mićo, podržava da su u braku i sve ostalo. Mićo, vidjeli smo ovdje razne situacije i veze, pa smo nazivali ljubavi i izraz nije gotov. Koja se vaća ne pokrene zva u svečnu braku. Žana, Mićo, šta ti je? Žana je slobodna žena sa 38 godina. Žana ima prava da radi šta hoće. Žanina, Žanin odnos je ovdje savršen. Dobro. Mogu li da ga podrži? Hajde da ne prebacujemo na Žanu i Miću. Želim da mi prokomentarišete Zvezdana i Janu. Ja ne kažem da odnos još traje, ali kakav odnos da pričamo o... Odnos u odnos, ma nekakav odnos. Ovdje suština, Mićo, meni što nije isključeno da izađu zajedno, da da uopšte, da se razumemo. Zorica me ubeđuje da je to kraj, da je to gotovo. Ja mislim da žena ne podržava to. Ja tebe ne ubeđujem, ja sam. Ja podržavam sam. Ja tebe ne ubeđujem, ja njoj verujem. Zašto to, ja tebe ne obećam, ja verujem. Zašto to pomisliš, molim te, Ana, možeš da je pitaš ja zašto to misliš? Šta? To sad što si rekla nije... No, ona, zašto... Ne, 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 ovo što si... Zvezda hoće da kaže naglas, Ana. Jel mogu da čujem samo ovo zašto ona misli da je ne, da je isključivo da izađemo zajedno? Zato što Žana ima... Život piše romane, to je Žanino, ja sam Žani rekla da je molim da to ne priča, opet si to rekla. Ali što? A lepo, ali ja te sam te zamolila drugarski. Ja sam te drugarski zamolila. Mićo, jasno je kad je neki odnos gotov. Jedno, ne priča, ja se ne slušam Zoto, to je tvoje. Vidi, šta god neko rekao, da nije u njeno. Ja želim svima ljubav, sreću, radost. Mićo, ali nemoj mi pocenjivati inteligenciju. Imam odnos divan, sedem ti se na odnos. Bože!
Da li voliš da jedeš picu sa feferonima? Ideš se da ili ne? A nećeš ti da meni pričaš, znaš kako, ako testo bude ovako, ako bude sir s ove strane, ako ovako stavimo kečap i ovako, da, možda. Ja sad te kažem, je li voliš pljeskavice? Ne, da. I tako kažeš, ima pitanja koje možeš da kažeš da i ne. Ne moraš da ulaziš u...